sam upravo završila trening, crkla sam. Znači, evo, raspadam se. Idem sada kući da doručkujem, zato što ja nikad ne doručkujem pre treninga. I idem da sređujem kuću, da editujem video za danas. I to je neki plan. E ljudi, malo je ovako da se javim, mislim da će ovaj vlog da propadne, bukvalno htjela sam da snimam trening i setila sam se tek pred kraj treninga da sam to imala na umu i naravno ništa od toga, kosa mi se raspada. Znači doslovno ako je ne ispeglam čim je operem, to jest jutro nakon pranja, ostaće ovakva, znači ni tamo ni vamo ništa ne mogu s njom, tako da šta da radimo, sada će ostati takva. Jako me nervira ova kajla što se pomera, znači ne skidam je, bukvalno je uz sve nosim. Sljedeća stvar koju sam htjela da vam pokažem su ove kapice koje pravi Minina mama i koje sam pokazala u prvom vlogu. Zapravo sam rekla da ću da ih pokažem, a nisam ih pokazala, tako da ova je jedino kod mene. Ja sam se slikala i sa plavom, jako su slatke i definitivno nešto drugačije, tako da ja ću da skinem ovo zašto mi je kosa katastrofa. U svakom slučaju jako su lepe i hoću i ovu da uslikam, tako da eto, ona to kako se kaže hekla. I sljedeća stvar koju sam htjela da podelim sa vama je serija, to jest serije. Jedna serija koja je ostavila ogroman utisak na mene je Queen's Gambit. Serija, Netflixova serija, kratka serija, ima 7 epizoda. Radi se o devojci, to jest u tom trenutku devojčici koja prvo je ostavlja tata, pa je mama poginula, ona završava u sirotištu i tako kreće nekako, neću vam otkrivati sve, ali tako nekako kreće njena, životna priča, šta se s njom dešava, ona traži neku zanimaciju, bla bla bla, uglavnom ta zanimacija je šah, e sad kako ona dolazi do tog šaha i šta se dalje dešava, neću vam otkrivati, ali obavezno pogledajte, u pitanju je drama. I zaista je serija na mene ostavila veliki utisak, jako mi se svidjela i bukvalno sam ono molila Davida da gledamo još jednu epizodu, iako ih ima samo 7, ali mi kada uspavamo Viktoriju i kada ostane to neko vrijeme za nas, umorni smo, odgledamo jednu, eventualno dve epizode i na spavanje, tako da to je što se te serije tiče. Druge dve serije koje gledam su ono random serije koje se emituju na prvoj, to su definitivno Tate, humoristička serija, bukvalno porodična serija koju svi možemo da gledamo, to nekako gledam sa Davidom, to je neka naša isto rutina pred spavanje i naravno Igra sudbine. Malo više volim Tate od Igre sudbine, zato što su mi nekako malo smešni, Igru sudbine su razvukli, tako da eto, to su neke tri serije koje ono gledam, da gledali smo i Budva na Pijenu od mora i samo tako tražimo nešto što bismo mogli da gledamo. Ja volim i te limunadice, a opet volim i da pogledam neku dobru kvalitetnu seriju kao što je ova Queen's Gambit, tako da nemam sad neki žanr koji sad moram to da gledam, tako da eto, ali ako vam treba neka preporuka i ako želite da gledate nešto, evo, nadam se da sam vam pomogla. To je to, ja sada idem da se presučem, mislim da neću ići u ovome i idem sa Davidom do Ušća nešto da završi. Nisam ni doručkovala, mislim da ću to da uradim u Ušću i to bi bilo to, poslije idemo da peremo kola. Eto, vidjet ćemo šta će biti od ovog vloga, nadam se da će biti neki materijal. Ovo je u Ušću, došla sam sa Davidom da nešto snimi. Malo sam obišla radnje i sad sam sela da jedem, uzela sam burrito. Tako da, eno ga David tamo, on naručuje dva štapića, a ja odak da jedem zato što mi je ovo doručak, bukvalno već je 2:30. Evo i ja da se javim sa naočarima, šoferišem i tako. Dalje nisam editovala video.
Ja sam napravila kafu sebi da popijem, popila sam jutros na brzinu, ali rekao ajde da popijem još jednu, inače pijem samo jednu kafu dnevno, zapravo trudim se da pijem samo jednu, ali eto danas mi je trebala. A ovu šminku sam uzela danas u Liliju, Max Factor ima 40% popusta i Rimmel takođe, ovo je jedan od mojih omiljenih pudera, inače košta 1200 dinara, sad sam ga platila 699, na primer. I mislim da ću da uzmem još jedan, čisto da eto imamo zalihama. Ovo je moj omiljeni puder za matiranje. Uglavnom uzimam ili onaj 0,5 ili 41. Oni se najbolje stapaju sa mojim tenom i uzela sam ovaj Max Factorov bronzer da probam. Čula sam dosta recenzije o njemu i svi ga hvale, pa rekao ajde da ga probam, svakako mi treba bronzer. I da, uzela sam i štapiće za uši, to mi uvek treba i za šminkanje i za tu upotrebu, zašto zapravo služi, ali nisam ništa više htjela da uzimam da bi mi sve stalo u malu torbu, ne volim da kupujem kese, a ceger nisam imala kod sebe, tako da, eto. I ljudi, dobro jutro, ja sam bukvalno u svojoj uniformi, nemam šminku, to znači samo jedno, idemo na tretman, danas radimo Dermapen, idemo u salon La Beauty, tako da idete sa mnom, posle treba da završim još neke stvari, ne znam da li će ovaj vlog uspeti, s obzirom da ja dva dana nesem da se šminka, znači da neću nigde ići, tako da vidjet ćemo šta će biti od ovog vloga i da li će uspeti da ide sutra, tako da... Ne znam, ostanite sa mnom, u svakom slučaju, vidimo se kasnije, haos je u kući, posle moram sve da sredim. Situacija, sređujemo i sortiramo igračke. Viktoriju smo poslali kod bake i deke i ovo sve ovde zabaciti, ne kućica, ali ove dve kese. Znači ima toliko igračaka i toliko izlomljenih stvari da ja više ne znam šta ću. Tako da evo sad sortiramo, sređujemo, posle ćemo da usisamo, haos je u kući, treba da se kiti Jelka, a nemamo gde da je stavimo. Pogledajte vi ovo, znači užas, ja ne znam gde će od igračaka. I konačno smo sredili igračke, ovde je sve vezano kao za kupovinu, voće, povrće, kuhinja, ovde su delovi kao fen, šminka, parfemi i tako to. To sve treba ovde da se složi, ali to ću Viktoriji da dam zadatak kad se vrati. Ovde smo sve složili, obrisali i ostalo, ovde je Peppa Pig kućica, uništeni tobogan i uništeni tabure. Sredila sam sve što se tiče dnevne sobe, ovako izgleda, imamo fleke po garnituri, moramo da zovemo dubinsko pranje jer je užasna, ali da. Tako da, to je to otprilike, evo, i odavde ću da vas pustim da vidite, ovako izgleda dnevna soba. I to bi bilo to, sad idem da bacim đubre i da prošetam ovu gospođicu ovde.